ideja da se nabruke. Na prvom su u Novom Sadu, postao sam državni prvak i prvak Vojvodine i na to sam jako ponosan. Ja sam veoma zahvalan tog saradnje i podrške ovog grada i u budućnosti ću pokušati da budem što bolje. Ovo ja sam pričao i jedno i drugo od mene. Imate li nešto da kaže? Da vas pitam. Ako možete, stanite svi da vas slikamo.